neće više da trpi. Danas Iva Grgurić trenirala sa Stefanom Kandićem, sa kojim je isprepetala noge da bi zajedno radili trbušnjak. Filip Đukić je poludao onda kada je video ovo. Pa radili smo vežbe, šta će biti napolju, tek neće imati svog trenera, ne vidim ništa strašno u tome. Stigla su i pitanja kada sam Kendiju stavila glavu na rame, rekla je Iva. Najviše mi nervira kada se neko pravi glup, jel ti razumeš srpski, što do sad to nisi radila. Još ja sedim pored, ti mene ne poštiš ni malo. Još jedna situacija da je ispadne bačenik i kraj. Boli me ona stvar više, nisam sa tobom zbog realitija, zamisli da ja to uradim, vikao je Filip.